Pozdrav drugari, dobrodošli na moj kanal. Danas idemo za Niš da uzmemo jedan novi polovan motor s kojim ćemo da pravimo sadržaj za zimu. Taj motor ćemo pokušati da restauriramo sami i da ga dovedemo u fabričko stanje koliko možemo. I sve ću to ja da snimam, sve ću to da pokušam što više da uradim sam i vi ćete to sve da pratite. Koji motor u pitanju vidjet ćete kasnije kada ga budem pokupio, možda nešto i uspijem i da snimim u Nišu ako se vlasnik tog motora bude saglasan. U svakom slučaju čujemo se malo kasnije. Pozdrav društvo, sada iz garaže, nisam stigao znači tamo ništa da snimim dok sam išao po nov motor, tačnije polovan motor. Jer smo već bili došli tamo kasno, notar radi do 4:30, dok smo stigli, dok smo rešili papire, inače motor je uzet. Bez daljeg zadržavanja, u pitanju je Tomos Automatic. Ima nekih ulaganja, ali bitno je da je motor kompletan i da ima papire i da pali. Tačnije, palio je tamo dok smo bili, međutim, pošto smo ga vozili nazad u gepeku automobila, sada kad smo se vratili, malo je ovdje prelilo, pa neće da upali. Sada ću nešto da probam, ja sam, ukoliko mogu da ga osposobim, nešto da ga popravim i da probam da ga upalim, tako da budite tu uz video. Prvo da imamo šta mi treba, da ga počistimo malo, da posredimo, da unesemo lapi. Tu mi je i glavni pomagač. Asistent majstora Maca Mici. Motor je bio registrovan, odjavili smo tablice, tako da samo čeka da se prisredi, očisti i da ga registrujemo. Papiri su sve završeni. Također šta sam obavešten da mu ne rade svetlosne grupe. To čisto mora da sredimo. I ova mačka moja je poludela. Ne pomaže, nego samo odmaže. Rezervoar mora da se zame. Rezervoar je okej. Ništa. Šta se tu dešava sa svećicom? Maco, hoćeš i ti da popravljaš malo motor? Napravili smo mešavinu. Šta se tu događa? Šta vi mislite, hoće li upali ova ljuta mašina ili da? Mislim da je dosta. Ne sjetimo mnogo. Ipak je to ljuta mašina.
Šta je ovo? Osmica. To ne da ima, nego tepuje. Znači, to je dobro. Varnice ima. Šrafuj mi mačka krade. Ljuta mašina pali. Na sljedeći put. Odlično. Da zaprašimo od komerci. Dobro. Šta se možemo mi tu još da prisredimo, da proverimo žice. To je to, ljudi, upalili smo ljutu mašinu, kao što ste čuli radi. Ovo ću da napravimo neki kraći video, pa ću ovih dana da vidim da mu sredim signalizaciju, pa ćemo da registrujemo ljutu mašinu. Do sljedećih klipa, čujemo se, ćao!